Zahvaljujem. Postavlja se tu nekoliko ono prostih pitanja, to je prvo, postoje li uopšte skupštinska većina u gradu Subotica danas, kakve su posledice glasanja na poslednjoj sednici kada je usvajan budžet i šta su bili razlozi za neke postupke pojedinih članova, članica koalicije, ko stoji iza pokušaja da se naruši skupštinska većina i zašto, i naravno u svemu tome kakvi su stavovi nas, odnosno Saveta partije Bunjevaca u tome kao jednog od činilaca aktivne skupštinske većine. Prvo da kažem vrlo jasno i precizno, skupštinska većina u gradu postoji, vlast nije dovedena u pitanje. Demokratski savez Hrvata je izjavio na zajedničkom sastanku koalicije koji je održan u subotu da nastavlja da radi u aktuelnoj vlasti na isti način kao i kad je i kako je ta vlast formirana. Razloge opstrukcije prilikom glasanja u donošenju odluke o budžetu Demokratski savez Hrvata u Vojvodini teško može da objasni. Ja lično mislim da je to očigledno bio trenutak slabosti u vođenju politike ove političke stranke i da će oni to svakako morati sebi, a i drugima, pre svega svojim glasačima, da objasni. Činjenica je dakle, što je dobro, da se neće obistiniti želja gospodina Žigmanova, koju je u jednom mediju javno izrekao, da će sada Demokratski savez Hrvata vrlo sigurno biti kažnjen, a da očekuje nagradu ako se vlast promeni. Niti će koalicija na bilo koji način kažnjavati Demokratski savez Hrvata u Vojvodini, niti će oni biti nagrađeni jer se vlast neće menjati. Dakle, odgovor na to pitanje da li postoji skupštinska većina jeste da postoji. Vlast u gradu nije ugrožena, nastavljam istim putem uz jasnu odluku svih da se takvi izleti u formi opstrukcije o glasanju kada je najvažnija tačka koju jedna koalicija ima dogovorenu, a to je budžet, više ne može ponavljati. Ja moram da dam jedan komentar tome da svako obrazloženje koje je ili bi išlo u pravcu da postoje potrebe u budžetu kojima neko nije zadovoljan pa iz tog razloga ima pravo da bude tome suprotstavljen, ne mogu imati opravdanja zato što objašnjeno je to, to je gradonačelnik vrlo jasno sve izneo u javnost. Budžet jeste u tom smislu restriktivan da je manji iz prostog razloga što veći nije ni mogao biti, jer mi nećemo da slikamo pejzaže i da izlazimo sa neistinama pred građane, nego prosto želimo da okrenemo taj list i da konačno počnemo da se ponašamo onako kako je to moguće. I svima je, dakle, određeni problem, svima kad govorimo korisnicima budžeta, naravno iz toga prisuta. Nekom možda više, nekom manje. Mi nismo mogli sada da imamo jasne procene kod koga bi trebalo više ušteda ostvariti, a kod koga to ne treba ni ostvarivati, jer su već se ponašali na ispravan način. To će se uraditi u narednom periodu i onda će sigurno u rebalansu biti korekcija u tom pogledu da ono preduzeće, na primjer javno preduzeće, govorimo o subvencijama, koje je neracionalno se ponašalo, imaće sankcije od toga i veće nego što su ove sada u budžetu, a da s druge strane oni koji su se racionalno ponašali će to imati, da kažem, pokriveno time da će biti omogućen normalan rad i u funkciji onoga što budžet može da pokrije. Tako da tu dilema nema i mi odbacujemo svaku takvu konstrukciju ko pokušava da
sada nekim bunama, buntovima, kaže kako je bilo koja sfera, bilo to da je o socijali, o sportu ili bilo čemu reč, sada aktuelna, naprosto ne prihvatamo da se na taj način razgovara. Mi imamo čvrstav, govorim mi kao koalicija, u tome da želimo ovaj grad voditi na ispravan način u interesu grada i građana, a ne u interesu pojedinaca, političkih partija, struktura, ko zna kojih i tako dalje. Nažalost, toga je bilo ne u malom procentu. Iz toga dolazimo i do onoga da se postavi pitanje ko stoji iza ovoga. Ko u stvari je taj koji ima preku potrebu, koji ima, da ne kažem, životno mu je ugrožena pozicija ako ostane ovako kako se sada započelo i po svaku cenu da želi da tu vlast menja. Da bi to odgovorio, da bi bilo jasno građanima, vratit ću se samo u malom jednom komentaru zašto je uopće došlo do promene vlasti u gradu. Vi znate da je nakon izbora učinjena ili sačinjena jedna velika koalicija. Proglašeno je čak, i mi smo govorili, da je to dobar pristup u gradu i da je to put kako je trebalo da se krene u dobrom pravcu. Čak 57 odbornika je činilo tu veliku koaliciju. Jedinu pravu opoziciju tome činila je tada Srpska napredna stranka. Na čelu tog odbora Srpske napredne stranke tada bio je njihov predsednik Gojko Radić. Imenom govorim da bi bilo to potpuno jasno. Nakon što je pokušano da se ta skupštinska većina ponaša u duhu interesa građana, a to nije uspelo da se postigne, postavilo se naravno pitanje opstanka ili funkcionisanja te velike koalicije. Ja ću samo na jednoj tački, koja je najjednostavnija za objasniti i to pokazati. Još juna meseca prošle godine zakon je nalagao da se promeni struktura upravljanja javnim komunalnim preduzećima. Da se umesto upravnih odbora, koji su zatečeni i naduvani, ja vam mogu reći, tamo ima zaista onih sjajnih koji lepe plakate, puni upravni odbori takvih ljudi, nisu to velike naknade, od 4 do 6, 7 hiljada, ali sve to, da kažem, na taj način mnogi izlazili u susret i tamo je bilo jako malo stručnih ljudi u upravnim strukturi, a to je upravljanje javnim komunalnim preduzećima. I onda se upravljanje svodi na ličnost pojedinca, a to je direktor, koji je onda apsolutno bio pod partijskom kontrolom. I to je bila situacija koju mi smo hteli menjati, a jednostavno to neko nije hteo. Taj neko ko to nije hteo, to je bilo u liku i delu Demokratske stranke kao ključnog nosioca tada koalicije i čiji struktura su prosto bile zapanjujuće intervencije u tome da se to ne može menjati. I mi nismo u skladu sa zakonom izvršili tu transformaciju, nismo imenovali nadzorne odbore sa odgovornošću i po zakonu stručnim ljudima, jer znamo da nadzorni odbor više ne može da bude onaj koji lepi plakate, nego mora da bude stručna osoba, vrlo precizno definisana sa kojim kvalifikacijama za određena javna preduzeća. I dakle, time bi se išlo u pravcu zbog čega smo tada pravili koaliciju. To nije učinjeno. Meni je jako žao što tadašnji gradonačelnik nije imao snage da pobedi one strukture unutar svoje stranke da se to uradi. Posledica toga je bila ona koju smo uradili jesenas, a to je da svi koji smo bili svesni da takvo ponašanje vodi u potpuni abis, da to znači pokrivanje svega onoga što se u javnim preduzećima događalo, da je to ponovo naduvavanje stvari i ovaj budžet bio bi 5,5 ili 6 milijardi da je ostalo onako i bi se sve to pokrilo u jednu oblandu od danas do sutra i niko ne bi ništa znao, a mi bi izigravali tu u ime građana ne znam kako dobro vlas. Mi smo stavili tačku na to, jesenas, kada smo rekli ovako dalje ne može. Da nije promenjena vlast u gradu, ovaj grad došao bi u potpuni ambis. Došao bi čak možda i u pitanje sam budžet
i ove, da kažem, finansijska stabilnost ove ustanova, institucija i samog, i same gradske uprave. Ja neću sad da vam pričam pojedinačno. Šta je rađeno u tome od te strukture koja je vlast po svaku cenu željela sačuvati, a ključni nosioci te ambicije i te želje su političari iz neke one prethodne strukture vlasti, koju smo mi promenili izborima, nažalost. Dakle, kako su oni radili na tome da se sačuva uticaj na one ljude koji odlučuju, a to su odbornici. Ja bih vam mogao sada nabrojati 15 poimence ljudi, odbornika, koji su prvi put ušli u ovu skupštinu na izborima prošle, normalno dobili pozicije u javnim preduzećima na izmišljenim mestima, da budemo vrlo precizni. To se ne govori o rukovodnim strukturama, što napadaju često, ono, direktor pa zamenik direktora ili ko mora da postoji tamo da bi rukovodio, nego se radi o izmišljenim mestima savjetnika, ovih, onih, pa ne znam ni šta su sve izmišljali da bi se zaposlili ljudi. I na taj način, naročito ona grupa odbornika koji su pojedinačno u skupštini ili su male stranke, ne mogu samostalno ništa da urade, na primjer LDP, evo da bude vrlo precizan, odjednom su startovali ljudi na sjajnim pozicijama u javnim preduzećima, zaposleni, a da neki od njih, ja sam to neki dan govorio, ne znam gde je adresa ovaj javnog preduzeća, a ne da dolaze na posao. To je tačno. I to ovaj, mi smo postavili tako i mi ćemo to zahtevati tako, nećemo mi tražiti da te ljude smenimo. Oni su zaposleni. Neki mnogi na neodređeno vreme. Iako nikakvih oglasa, konkursa, ničega nije. Oni sad imaju neka prava iz toga, iz okvira radnog odnosa. Mi ćemo samo tražiti da svi oni koji su zaposleni po ugovoru, kako piše, rade od 7 do 3 i da rade svoj posao i da se zna šta rade. Ako nema posla koji rade, lako će oni onda dobiti onaj ovaj epilog koji po zakonu o radu ovaj je jasan. Ko ne dolazi na posao, zna se šta je posledica. A direktor koji to radi, koji je to radio po nalozima nečim, neće više biti direktor javnog preduzeća. To je stvar. I to je ono što mi hoćemo, dakle, da promenimo. Iz tog razloga što se sada otvara tako, što se to jasno pokazuje, što se pokazalo na jednom javnom preduzeću za sad, pa se to će se uraditi u svim javnim preduzećima, što je urađeno u Čistoći i Zeleni. Tamo je, da znate, bilo interni, ne interni, bilo je revizorskih kontrola. Nije, da nije rađena revizija. Rađen je revizor, neki iz Novog Sada je bio revizor. Ove, tamo po naravno dogovoru, valjda, kako drugačije to da tumačim, zatražena je revizija državnog revizora. Kad je državni revizor napravio reviziju, onda se dobio izveštaj ovaj koji je obelodanio. Šta se tamo radilo? Do tada i revizor je rekao da je sve u redu. Iz ovog nakon, na prethodnog perioda, strašno, ali tačno. Dakle, sada kad se videlo šta se u stvari, na koji način rukovodi javnim preduzećima, kad mi apsolutno imamo nameru da to obelodanimo i da nađemo krivce zato što je potrošeno, na primjer, 18 miliona na gorivo, a ne zna se ko je potrošio. Pa taj ko je potrošio, ko je dao nalog da se to može, taj će morati to da vrati u budžet tog javnog preduzeća, nadam se, pokrenuta je i krivična prijava zbog tih stvari, to je gradonačelnik obelodanio i mi ćemo insistirati da se te stvari dovedu do. Dakle, to što se na taj način ušlo u poziciju vršenja vlasti, razlog je zašto one strukture koje su to radile i koje u čije vreme je to sve postavljeno, rukama i nogama, nemam drugi izraz, su hteli da onemoguće vlast da funkcioniše. To je rađeno na vrlo prizemne načine, pa čak priča se i ponudama finansijskim, ne samo poslom. O tome mi ne možemo govoriti, dokaze da to nemamo. Ako neko misli po pričama, a dužan je da to radi ako se priča, tužilac da to ispita, pa da pozove neke iz onih grupe odbornika koji su bili onu noć dotrčali da potpisuju, da smenuju gradonačelnika, sećate se toga, 51 glas je bio
za smenu gradonačelnika. Pa sad isti koji su trčali kod nas onu noć, pa ih bili smo primili kroz sve, to znali smo imamo posla, sad odjednom su svi na ovoj strani da ove treba vratiti u pozicije prethodne. To dovoljno govori samo po sebi koji su njihovi motivi i zašto se to na taj način radi. Meni je žao onih ljudi, odbornika, koji su pod tom presijom i koji očigledno nemaju snage da se odupre takvim stvarima. Ja želim da ih motivišem u tome da imaju snage, oni su odbornici, izabrani kao predstavnici građana, odbornički mandat je pravo svakog odbornika, ja pozivam sve odbornike da imaju to pred sobom u buduće i da ne dozvole takvu vrstu manipulacija kakva je rađena, jer će ih to koštati. To što je neko dobio posebno 3 meseca, možda mu bude prepreka posle da ozbiljno uđe u neke strukture za naredni možda 3 ili više godina. Jer će se to znati. Dakle, ja to poruku dajem prosto, nekad je potrebno imati hrabrosti u politici, pa se odupreti trenutnim interesima i trenutnim kogojavi ambicijama, a zarad nečega što je opšte dobro, što će doneti sutra korist. Tako da, nije čudo da je to rađeno, mi smo to znali da će to biti rađeno, nismo ni mi baš bili toliko naivni, govorimo o većini, da budemo, da kažem, slepi na to i da ne napravimo okruženje u kojem to nećemo dozvoliti. Mi to nismo radili na taj način, sa što smo mi to na isti taj fazon pokušali, nego smo prosto objasnili ljudima šta je interes i stali smo iza toga i stali smo u većini, u skupštini, čak i iza budžeta. Iako, ja moram da kažem, to bude jasno, da nije izglasan budžet, da nije bilo tada 34 glasa, to ništa ne bi značilo. To nije pad vlasti. To nije bilo izjašnjenje o skupštinskoj većini, o gradonačelniku, o predsedniku skupštine, zameniku predsednika skupštine. To je glasanje o budžetu, to je jedan akt. Da nije izglasan budžet, bilo bi privremeno finansiranje. Pa to je bilo ne jedne godine. Tako je grad funkcionisao. To je samo naduvano sada u tom smislu da, evo, vidite, oni nemaju, to je sve jedna šarana laža pred građanima i pokušaj, panični pokušaj, da kažem, opstanka u nekim svojim krugovima. Naravno, da je svaka koalicija prepoznatljiva po tome da li može doneti osnovni akt, a to je budžet. I mi ćemo to imati, dakle, u vidu i u buduće, da znamo, kad se dogovorimo, i kad damo reč da će to biti kako smo se dogovorili, da tražimo da se to na taj način ispuni. Ovo je bio jedan izlet jedne političke stranke koja po meni će zbog toga samo unutar sebe imati ozbiljan problem da to prvo sebi, a onda drugima objasni. To je njihova stvar. Ja želim da oni, dakle, kad je reč o DSHV-u, ostanu deo skupštinske većine, iz prostog razloga što ću na kraju reći šta su naši stavovi, jer smo mi uspostavili jednu ravnotežu vlasti u tome da u Subotici, u više nacionalnoj sredini, aktivno učešće u vršenju vlasti imaju predstavnici 4 najbrojnije nacionalne zajednice, dakle u uliku predstavnika političkih Mađara, Srba, Hrvata i Bunjevaca. Zašto je to važno za nas Bunjevce? Zato što mi na taj način više ne moramo dokazivati jel mi postojimo ili ne postojimo, nego prosto mi smo tu i mi vršimo svoju obavezu na isti način i u jednakim pravima i odgovornostima kao što to rade drugi. Dakle, taj pokušaj jedne grupe ljudi da uruši čitavu priču u najvećoj meri je oličen kroz jednu stvar koju želim da objasnim, a to je ta pozicija Srpske napredne stranke. Ja sad želim da ulazim u te odnose unutar drugih stranaka. Svaka stranka će unutar sebe da rešava, ali ima pravo da kažem kako mi to vidimo, kao da kažem neko ko sarađuje i ko je koalicioni partner. Dakle, nama u rušenju vlasti bila je da se Demokratska stranka isključi iz vlasti, a uvede u vlast Srpska napredna stranka. To je postojalo ranije u toj formi. Dakle, ono što sam na početku rekao, izabrani su 8 ljudi na listi Srpske napredne stranke i njima je kao šef odborničke grupe rukovodio Gojko Radić.
Došlo je do promene tada unutar te strukture. Prva promena bila je u tome da nije Gojko Radić više bio predsjednik odborničke grupe, nego Ilija Maravić, a zamjenik predsjednik odborničke grupe dr. Kudasijević, što je zvaničnim putem u zvaničnoj formi, ja to znam, sam zamjenik predsjednika skupštine, te akte imam, dakle, sprovedeno u redovnoj, normalnoj proceduri kako skupština podrazumijeva. Ta priča sad koja je, šta je, to je priča da bacamo prašinu. A ovo je ta stvar. Dakle, kada smo pravili promjenu, mi smo pravili promjenu sa predstavnicima Srpske napredne stranke, ne sa pojedincima. Ugovor koalicioni potpisao je predsjednik odborničke grupe Srpske napredne stranke i mi smo zadovoljni time i upravo ponosni na to što jedna takva stranka koja je danas u Srbiji ima to poštovanje građana zato što vodi takvu politiku kako vodi pod rukovodstvom ovog gospodina Vučića. Dakle, mi prosto smo, da kažem, zadovoljni što u ovom gradu imamo taj tu kopču da je takva stranka sa nama u koaliciji i ovdje. Ovo je, nažalost, stranka kao svaka stranka kad je na vlasti, onda je dobra, da kažem, prilika da tamo ulaze mnogi. To su radile sve stranke, pa su mnogo imali problema posle toga. Neću da crtam, da kažem, to isto i Srpskoj naprednoj stranci, ali mislim da, lično moje mišljenje, da mnogo greše što puštaju tako taj filter da tamo može dođe kogod, ne odlikuje se snaga stranke u brojnosti članstva, nego u podršci građana, to je moja poruka. I to što je neko doneo, ne znam koliko tih pristupnica, da možda neki ljudi ni ne znaju da su pristupnice sad u drugoj stranci, a ne u onoj u koju su ušli, dakle, to po meni ne treba da bude osnov, da se takvima novodošlima daje podrška u smislu ne samo da su došli, nego i da rukovode. Ja ću to na vrlo, možda i bezobrazan način da kažem. Da li je moguće da jedna takva stranka dozvoli da neko ko je bio vođa politike Lige socijaldemokrata u Subotici, odjednom osvane u Srpskoj naprednoj stranci i sad želi da bude vođa tamo u odlučivanju te nove grupe. A da pritome oni koji su izabrani na listi Srpske napredne stranke budu svedeni, da kažem, u položaj outsidera i da gledaju sa strane šta se tu događa. Nije samo reč o Ligi i tom vođi Lige, reč je o DSS-u kompletno. Pa DSS je politički potpuno suprotstavljena opcija Srpskoj naprednoj stranci kad je o globalnim stvarima reč, naročito onome što je ključna stvar, to je evropska integracija. Pa birani su na različitim osnovama. Građani koji su glasali za DSS glasali su zato da ne idemo u Evropu. Građani koji su glasali za SNS glasali su zato da idemo u Evropu. Ja sam malo uprošćujem stvar. Kako sad posle, odjednom, svi koji su izabrani na listi DSS-a postali članovi SNS-a, nešto su postali članovi, mogu, promenili su svoje mišljenje. Pa u svakoj stranci bilo bi normalno sada da prođu jedno rešeto i da se malo ono što kaže, lepe plakate, pa da dospeju do toga da budu uvaženi kad se dokažu. Ne, krenuo je taj mehanizam da sa tim ljudi preuzmu rukovođenje Srpskom naprednom strankom i onda nama koji smo promenili vlast sa onim ljudima se servira da sad ok, dobro je što su oni to uradili, njima se zahvaljujemo, a vi u budući pregovarajte s ovima. Pa mi smo se udružili, svi napisali pismo Vučiću i rekli nećemo da s ovima sarađujemo, zato što su oni onu noć koju su vlast menjali, bili svi do jednog u demokratskoj stranci u sedištu. To je Gojko Radić potvrdio neko veče kad smo imali direktan duel, rekao je jeste, bio sam tamo jer hteo sam da vidim šta se događa. Pošto nije došao kod nas da vidi šta se događa, gde se njegov. Nego je otišao u demokratsku stranku da mu ispričaju šta se događa. Pa kome on to priča? Dakle, nije on jedini, bilo je tamo i drugih, sam je rekao. Dakle, ta vrsta dualizma u političkom pristupu nije moguće. Svako mora imati jasan politički stav i to će ga, verovatno, kakav jasan stav ima i koštati, da li će imati ili neće imati podršku građana. U tome mi želimo da se ti odnosi unutar Srpske napredne stranke kao našeg partnera, naročito s pozicije Saveza Bačkih Bunjevaca, nije tajna da mi gradimo dobre odnose sa Srpskom naprednom strankom, sećate se, smo učestvovali i na mitingu Srpske napredne stranke u Novom Sadu i tako dalje, nama nije sve jedno
u kom pravcu će to ići, da kažemo i ovde gde je naš grad i gde mi imamo jedino mogućnosti političkog uticaja kroz vas. Nama je itekako stalo da znamo sa kim i na koji način će Savez Partije Bunjevaca kao jedan od partnera u buduće sarađivati. Evo to mi odakle očekujemo da se raščisti i da oni ljudi koji su imali hrabrosti da Srpsku naprednu stranku uvedu u jednu normalnu opciju ovde, dobiju podršku tamo, a da oni mešetari koji su tu došli zato što su im dali poslove, ja bih mogu da vam sve jedan iz tih imaju posao. Neki su portparoli u javnom preduzeću. Pazite, zaista je trebalo izmisliti tako mesto da neko bude portparol u javnom preduzeću. Šta on treba da radi? Znate šta je portparol? Mislim, u čemu on treba, a dobija platu i to nema. Dakle, takve stvari mi nećemo tolerisati, smejećemo se na to i javno ćemo to pokazivati. Ko misli da to treba da bude politika, taj mi to kaže građanima da tako treba da radi. E, sve u svemu, da ja sam tu sve to znate, ne širim priču dalje. Mi imamo čvrst stav u tome koalicija koja je formirana ostaje onakva kakva je napravljena sa 37 odbornika. Nismo mi imali 51 potpisanih odbornika, niti smo im dozvolili da dođu. Jer bi oni bili u stvari ubačeni od Andi iz kancelarije demokratske stranke, poslati ovamo, pa idite kad već imaju većinu, ajte i vi tamo, pa onda ćemo iskoristiti prvu krivinu kad ćemo naći načina da to otvorimo. To je tehnika. I to je prosta tehnika. Dakle, ta tehnika očigledno nije upalila, malo su se okliznuli u toj krivini i sada neko oni gledaju svoja posla, mi ćemo nastaviti normalno da radi. S pozicije Saveza Bačkih Bunjevaca mi ostajemo dosledni i privrženi tome da u gradu ne treba neko da bude vlast samo zato što je predstavnik nacionalne manjine. Pa vlast u bilo kojoj vlasti, samo da sam na vlasti, kao što je neki gospodin koga sam ovde imenovao govorio. Ne, mi treba da budemo vlast u dobroj vlasti, u onoj koja je vlast u interesu građana, a ne u interesu grupa pojedinaca i odnosno sve što čemu sam pričao šta ima. I u tom pogledu Savez Bačkih Bunjevaca je zainteresovan da bude naravno deo vlasti. Kao što razumemo i podržavamo da mora biti zainteresovan i DSHV i mora biti zainteresovan i predstavnik političkih Mađara i Srba i tako da je ne nabrajem pojedinačno. I mi očekujemo da će te stvari biti, da kažem, prosto razjašnjene i da više neće biti ovakvih izleta i da ćemo mi zajedno nastaviti da radimo onako kako smo postigli tu skupštinsku većinu. Ključna odrednica koju sam već spomenuo, a to je da svi zajedno učestvujemo, nama ostaje nepromenjeno. Ima tu problema. Da on se neko pokušava da odmah napravi klinove, znači ono, u male pukotine. Prvi je taj klin u malu pukotinu, već na samom startu, kada je smenjivan gradonačelnik, se seća to ne raja, vidjet ćemo mi vas kad dođe Dužijanca i kad dođe, spomenuo je Nacu Zavića. Pa evo, bio je akt predložen od strane DSHV oko Dužijance, ja sam izašao za govornicu i rekao ljudi, ajmo to usvojiti. Zato što je to zahtev Hrvatske nacionalne zajednice, ako osjećaju to kao nešto svoje. A ja mislim da mi takvu manifestaciju treba da radimo zajedno u ovom gradu. Da je to gradska manifestacija u formi jedne turističke manifestacije. Onda je to moj stav. Ja taj stav zagovaram ne od prvi put. Ja to govorim unazad godinu. Nije zrelo vreme da to prođe do mnogih pa da se to i uradi tako. Neki smatraju da treba sami to da rade. Pa, ako neko smatra da je Dužijanca samo njegov, ili je osjeća samo njegov, pa šta da mu ja radim? Ja ne mogu to da kažem da promenim. U tom pogledu, ova odluka koja je doneta, zašto smo mi glasali za to, je dobra. Zato što se definitivno kaže, ono što radi DSHV, odnosno kroz njihovo udruženje, ovaj Bunjevački kultur, već ovaj zove se Hrvatski kulturni centar Bunjevačkog okolja, kroz to udruženje što rade, pa nek rade, to je njihovo pravo, mi nikom ne osporavamo da osjeća u pogledu kulture, privrženosti, pripadnosti, bilo kome, bilo šta, svako ima na kraju pravo da se izjasni kako god želi, to je zakonski osnov i pravo ustavno svakog građanina. U tome će oni sada da konkurišu na gradska sredstva, zašto ne bi grad stao iza toga da bilo ko pravi neku svoju manifestaciju, ali nije više sporno da to nije gradska manifestacija.
Ovom odlukom, oni sami su sada rekli da je to manifestacija pod okriljem Hrvatskog nacionalnog vijeća, jer Hrvatsko nacionalno vijeće po toj odluci daje predloge za imenovanje organizacijskih odbora i tako dalje. I neće više biti te situacije da se tamo uvede pred Bunjevaca pa kažu vidite se to je naše, a Bunjevačko ili Bunjevačko pa naše. Ne. Mi imamo kao Bunjevačka nacionalna zajednica i dalje pravo da organizujemo svoju manifestaciju koja je nama nacionalni praznik, zakonom utvrđen, to je Dan Bužijance i mi ćemo to i dalje raditi. Pa, u ovom gradu bit će i u buduće, još bar ove godine, dve Bužijance. Pa, znate ko ne zna, u Somboru to ima godina. Godinama unazad u Somboru prave dve Bužijance. Samo što su toliko uznapredovali da kad idu u crkvu na osvećenje, onda ide i kruh i kruh zajedno. Kad gradonačelniku predaju, predaju istovremeno i kruh i kruh. Sa bandašima jednim i drugima. To možda mnogi ne znaju. Jedne godine dogovore se da jedni prvo, pa druge godine drugi. Ovo je prvo. I to funkcioniše tamo, tako je bilo i prošle godine. I bit će verovatno i ove godine. Pa mi mislimo, ovdje smo mislili da je bolje zajedno to organizovati, nego tako praviti to što je tamo. Ove, ne zna, bolje da se to uradi na drugi način, bit će i ove godine u Subotici Bužijanca koji organizuje Bunjevački nacionalni savjet kao svoju manifestaciju i praznik i bit će Bužijanca koji će organizovati HKC Bunjevačko kolo pod okriljem crkve i već celog tog korpusa oko hrvatskih institucija. Evo, to je ono što bi možda kod nekih trebalo sad uvede dilemu. Kako sad to da je tako? Evo, jasno je zašto. U svemu tome, to nisu stvari koje treba da dovode u pitanje funkcionisanje grada. To je samo jedna, da kažem, manifestacija, lepa, takva kakva je. Mi ćemo u buduće apsolutno biti privrženi u politici tome da se grade stabilni i međunacionalni i međupartijski, da tako sad kažem, odnosi u rukovođenju gradom, uz poštovanje prava svih koji učestvuju u tome, a dobili su podršku građana i uz odgovornost svih da to pravo ostvaruju. I da ta odgovornost bude sankcionisana u onom slučaju ako odstupa od interesa koja je opšti interes. I to ćemo mi zahtevati. Pa ako se pokaže da neko ne želi da bude skupštinska većina, on će to morati da kaže. Dakle, zna se kako se menja vlast, zna se kako neko dolazi u većinu, kako iz nje izlazi. Kad bi neko hteo da izađe, on bi došao i rekao sam to da je rekao, o, ja više ne želim da u tome učestvujem, povlačimo sve svoje, napuštamo, podnosimo ostavke. E, vidite, to sam malo samo dodirno i mala digresija i neću to da razvijem dalje. Kada su oni koji su bili u vlasti, a u liku DSS-ovih odbornika, prešli u opoziciju, u Srpsku naprednu stranku, da su oni tog momenta podneli ostavke na sve funkcije koje su imale, to bi bio legitiman čin i ja bi im čestitao. E onda bi oni kao celina mogli da dolaze u novu većinu. Nisu oni to uradili. Dakle, kad je bilo u pitanju da se napusti vlast, ne, nama je dobro i u žute. A kad je reč o tome da sad hoćemo da, kad smo promenili, ajmo ponovo, e pa ne može. Znači, to su ti odnosi. I kad je dakle, o toj promjeni vlasti reč, postoji mehanizam kako se vlast menja. Nismo mi kao opozicija dužni da dokazujemo koliko nas ima. To u politici nije tako. Mi postojimo, funkcionišemo, vlast radi. Onaj ko tvrdi da mi nemamo većinu i želi da promeni vlast, on je dužan da pokaže da ima većinu naspram onih koji vrše vlast. To smo mi uradili na sednici kad smo smenili gradonačelnika i predsjednika skupštine i tako dalje. Neko uradio li to? Legitim. Oni imaju pravo da sa 23 potpisa, koliko poslovnih predlaga, jedna trećina, pokrenu mehanizam skupštine, vanredne, za smenu gradonačelnika, predsjednika skupštine, zamjenika predsjednika, svi. To imaju pravo, pa neko uradio to. Pa zašto oni to ne rade? Neko prave dimnu zavesu i prašinu i priču pred građanima, pa zato što nemaju mogućnost da promenu vlast. Oni samo hoće da naprave jedno rešeto, da se to tu trese, da niko ne zna ko je šta i da se u tome manipuliše
da se kupuju odbornici u tome, jer je to moguće, nažalost, po zakonu koji danas imamo kao izborni zakon. Zašto? Ne zato da se promeni vlast. Znaju oni da vlast ne mogu promeniti. Oni bi da to sve se uruši, da dođe do vanrednog stanja u Subotici. Oni bi hteli da bude sud za Beograd. Oni bi hteli da se ovde uvede prinudna uprava. Pa onda da izmobiraju da u toj prinudnoj upravi možda lako bude predsednik prinudnog veća, aj sad ja malo ovako, ili ne znam, neko drugi. Pa onda to traje par meseci. Pa se onda u tih par meseci sve to lepo pozataška. Pa onda idemo na izbore, a i na izbore idemo Vučić. Pa onda glasovat 45%. To oni hoće. E, neće moći. Subotica ima stabilnu većinu, neće biti vanrednih izbora, naročito ne spojenih sa republičkim izborima. To je katastrofa za lokalne zajednice. I mi jedno čekamo da se raspišu odvojeni republički izbori i da se konačno odvoji glasanje u republici od glasanja u lokalu. Pa kad iziđu u lokalu sa svojim imenima i listom i dobiju podršku, to je onda za poštovanje. Završit ću time. Ja mogu da razumem prijatelje iz Demokratskog saveza Hrvata u tome da su imali veliki problem. To je tačno, to govori sad ozbiljno. To je stranka koja je godinama imala utočište u Demokratskoj stranci u pogledu političke stabilnosti i snage. Time što su im davali mandati na republičkom i pokrajinskom nivou. Ja sam iskusio to, zato to govorim, jer sam trebao u jednom momentu da bude teo toga. Pa mi smo isključeni, a njima je to omogućeno. Naravno da nije jednostavno sada ostati bez toga. Oni dolaze u poziciju, ako se zamere, da više ne dobiju, ako budu sad, na primjer, republički izbori, poziciju poslanika na dođenti, tako što je nego da možda budu ljudi sami na izbor. Ja sam jednom skupljao 10.000 potpisa da bi izašao samostalno na izbore. Evo, ja im želim da to iskuse i oni da na izbore za republičke izbore idu samostalno sa 10.000 prikupljenih potpisa. Hrvatska zajednica ima kapaciteta da ima ne jednog poslanika u skupštini, nego dva prema brojnosti Hrvatske nacionalne zajednice. Njima je zakon omogućio da to svoje pravo pretoče u predstavnika u skupštini, time što postoji po zakonu prirodni prag. Pozitivna diskriminacija nacionalnoj zajednici. Pa zašto to ne uradi? Evo, to je moje pitanje. Zašto to ne uradi? Mi ne možemo to postići, jer nas je manje ukupno građana Bunjevaca nego što je potrebno glasova za jedan mandat. Svi da glasaju. Mi to ne možemo postići. Ali oni mogu. E pa moja poruka je u tome da grade politiku u kojem će to pokazati, a ne da kukaju u državi kako nisu poštovani, im se ne daje mandat na dođenti, moram tako da kažem. Ne može tako da se daje. Oni su neki dan bili kod predsednika države, time bi završio, ja čestitam na tome da je to predsednik države uradio, on je bio kod nas pre toga na proslavi kod Bunjevaca, jasno je rekao o položaju i pravima i o identitetu Bunjevaca, šta je kao predsednik države imao da kaže. Siguran sam da je jasno rekao predstavnicima Hrvata da imaju svoja prava i da ta prava mogu da ostvaruju, a verujem da im je objasnio i onu dilemu koja u toj trojici svakom je u glavi, da to što je rekao ovdje u Subotici je tako i da Bunjevci kao nacionalna zajednica postoje. I mi želimo da ostvarimo dobru saradnju i sa DSHV-om, i sa svim predstavnicima drugih nacionalnih zajednica ovde, i sa svim državotvornim strankama republičkog okvira. To je politika i Savez Bačkih Bunjevaca će se toj politici u buduće apsolutno dosledno i privrženo, da kažem, na taj način ćemo upratiti. Rekli ste kako se DSHV izjasnio, meni zanima da li je na tom sastanku bio i gospodin Laslo Đula i u kakvoj poziciji kada je reč o koaliciji, da li u sličnim slučajima računate na njega? Ove koalicijni sastanak bio je sastanak koalicijnih partnera, oni koji su potpisali koaliciju i tih odbornika je 37.
nisu bili svi odbornici 37, nego politički predstavnici tih grupa koje čine 37 odbornika. Laslo Đula je samostalan odbornik u Skupštini, on nije potpisnik nikakvih koalicija, on čovjek glasa po svom nahođenju i on nema nikakve veze sa tim šta čini, koga čini koalicija i šta mi računamo i ne računamo. Mi računamo na svaki glas ozbiljnog odbornika kada je nešto dobro što se usvaja u Skupštini. Kratko. Hvala. Rekli ste da je obezbeđena većina skupštinska. Koliko na tu većinu utiču nesuglasice u okviru Srpske napredne stranke? Ne utiču zato što skupštinsku većinu nisu ni činili, niti su potpisivali kada je menjena vlast. Oni odbornici koji su sad na strani rušenja. Znači, potpisalo je 8 odbornika, onih koji i danas čine tu odborničku grupu ispred koje nastupa Ilija Maravić i doktor Todosijević. Dakle, oni koji su došli tome, pa žele da se predstavljaju isto da su Srpska napredna stranka, ovako jesu, oni nisu niti potpisivali koalicioni ugovor, niti su obuhvaćeni pravima iz koalicije. To je njihov problem. I oni sada ostaju u stvari bez pozicija vlasti, zato što nisu pristupili onu noć. Dakle, mi ne želimo da prihvatimo da sada se pokaju pa dođu, evo da, ali u stilu, sve postoje tačno, da je postoje jedno pismo, ne znamo mi od koga, u Srpskoj naprednoj stranci pokazano se, da li je tačno, ne znam, ali je rečeno, zahvaljujemo se Ili i doktoru Todosijeviću, a u buduće pregovarajte sa Bogdanom Labanom. Mi smo na to odgovorili kulturno i dosledno i rekli nećemo. Ko je on? Pa on je protiv toga bio da se menjalo. Kako sad mi s njim da pregovaramo o efektima vlasti? Oni su smešno. Dakle, to su relacije koje su proste. Da li će oni to pomiriti unutar stranke? Ja bih volao da Srpska napredna stranka funkcioniše u potpunom kapacitetu sa svim odbornicima koji su danas članovi Srpske napredne stranke. Koji će odnosi u tome biti? Kakvi god, mi smo isto u koalicijnom ugovoru pisali, ne može niko da se sada povećava time što će da dolazi mu neko pa će imati veća prava. Ne, prava su određena na bazi 37 odbornika koji su onu noć potpisali smenu gradonačelnika i tražili promenu vlasti. To je tačno. I tu odstupanja nema, a šta će biti dalje političke, unutar stranke, to je nekako. Od, da je tako nazovemo, aranđelodanske skupštine, demokrate vas prozivaju i traže odgovore na više pitanja i kroz razne saopštenja, između ostalog su neke investicije, pozorište, zelena fontana i tako dalje. Kakva je situacija, jedno od njihovih pitanja je i kada je reč o razvoju vangradskih mesnih zajednica i kakav je vaš stav po pitanju Čantavir, Palić i Bajmok da budu opština, što je na neki način kroz jedan intervju gradonačelnik podržao, a vi ste se zalagali takođe u prošlosti za tu opciju. Prvo, na sve te ta prozivanja ili ne znam kako da nazovem demokratske stranke, ne znam pamet da odgovaramo, neko li to postoje svojima, evo, ako pozoriš li postoje pitanje Ljubici Kiselički i Saša Vučinića. Oni su rukovodili skupštinom kada je donošena odluka o rušenju pozorišta. Dakle, imaju oni adrese na koje treba postavljaju pitanje. Sami sebi prvo ne postavljaju pitanje šta rade, a onda ne postavljaju drugim. A što se tiče ove ideje, te inicijative, to nije ništa novo. Mi odavno imamo izneto javno u svom projektu i programu to da želimo da Subotica bude grad. Da bi Subotica bila grad, on treba da ima gradske opštine. Sećate se da je status grada nekada bio moguć samo onda ako postoji više gradskih opština, pa je zakon u vreme demokrata promenjen u tome da može biti grad, a i da ne promeni ništa. Time se samo zove gradonačelnik, ne predsednik opštine, nego gradonačelnik. To je promena. Mi želimo da se bude samo grad, dakle da ima gradske opštine i sasvim je logično, teritorijalno i ako hoćete i po strukturi stanovništva i privrede i ostaloga, a i geografski, sasvim je normalno da to bude ove četiri ove celine. To je znači Bajmok sa okruženjem, to je Čantavić sa okruženjem, to je Palić sa okruženjem i sam grad.
i mi to podržavamo i to je deo našeg programa i mi se nadamo da će se postaviti takvi uslovi da se do kraja mandata ovog saziva Skupštine pripremi, da kažem, to u formi potrebnih odluka, jer to je stvar statuta grada sada, ne više državnog zakona, nego statuta grada, da je to moguće raditi i da će sledeći izbori, kad budu lokalni izbori, biti izbori za gradsku skupštinu i skupštine gradskih opština. Hvala. Niko, ponovo sam vas Subotni koji se mi sastavlja kao najinteresantniji deo. Meni interesuje, ko je predstavljao ZSH? Oni koji su bili ono večer kad je ugovor potpisan. Evo, konkretno Mati Bakar je predstavljao. I Luki, gospodin Lukenić, a njih dvojica su bili u subotu. A oni su bili i onda kad smo vlast. I oni su vam, dakle, potvrdili da su... Došli i rekli, došli smo za djatenje. Da li je na sastanku koalicije bilo reći o tome da postoje trvenja, koliko čujemo, unutar DSHV, unutar SPS-a i unutar SNS-a? Da li se i o tome razgovaralo na tom? Ne, o tome da mi ne razgovaramo, unutar stranačke stvari su stvari stranaka i to stranke ne rasprave same. Ono sa čim izlaze, to je stav stranke koji se prenosi u akt, taj akt u slučaju ovoga o čemu pričamo je potpis ugovora o koaliciji. I posebno mi je zanimljivo što ste vi kao koalicija dopisujete sa Vučićem i molite ga da napravi red u sopstvenoj partiji, koliko sam shvatila, je to tako išlo ili... Ne, nisam možda bio dobro dovoljno jasan. Pismo koje je nama pokazano da žele da mi pregovaramo sa Bogdanom Labanom, a da se zahvaljuju ljudima koji su učestvovali u promeni, na to pismo je odgovoreno. Svi su potpisali ove članice koalicije, jedino pečat na to nije stavio DSHV tada, objašnjavajući to svojim nekim razlozima, to nema veze s koalicijom. Dakle, mi smo rekli, ne, mi želimo da pregovaramo sa onima koji su sa nama vas napravili. Izvinite, ko vam je pokazao to pismo, ko je potpisao to pismo, od kog datuma je to bilo, mislim, o kakvom pismu? Sa tim pismom mahao je Gojko Radić i Bogdan Labin. Jeste, i on je nama pokazao to pismo kome nema zaglavlja, datuma, pečata, potpisa, da? Tako je, pa ne, mi smo samo kulturno odgovorili stranci. Znači, kome je to u stranku otišlo, sad šta to nas briga, mislim, to je prosto tehnika. Kada ste vi taj odgovor poslali? Odmah posle toga. 2-3 dana posle toga. Posle skupštine. Da, i to na zajedničkoj koaliciji gde smo o tome razgovarali i dogovorili se da odgovorimo kulturno. To znači to negde 2. 3. januara? Odmah posle toga. Hvala.